Hoćete li direktore da odemo u Veliko selo ili da im sad ovde kažete? Ne, ja ću nevezano za ovo da odem u Veliko selo posle s majstorima i svojima, to je nevezano, znači to je već naša stvar tehnike da obiđemo dole. Znači definitivno mi imamo problema u tri sela, znači Krupac, Veliko selo i Mali Subotovo. I Petrovac su? Nima, tamo to smo rešili, tri kuće su imali zbog vazdušnog čepa, to je već nešto drugo, znači to smo rešili, staničenje je rešeno tamo gde smo mogli da rešimo, ali ovde imamo malo veći problem. Znači ono što nas malo zbunjuje, pošto merimo sada potrošnju vode, januar, februar, mart, april, Krupac je trošio 15.000 kubnih metara vode mesečno, sada troši 30.000. Kad kažem Krupac, pošto su Krupac i Veliko selo vezani praktično na jedan rezervoar, to je isto priča. Znači, duplirana je potrošnja u odnosu na četak godine, a u odnosu na jul prošle godine to je za 5000 kubnih metara više. I nama nije jasno gde ta voda odlazi. Znači, ako je bilo 15.000 kubnih metara dovoljno za piće, za stoku, za sve, ta stoka, i ti ljudi su bili i januara, i februara, i marta, i aprila. Ta voda negde mora da odlazi. Ne, ali recimo ja po računu od prošle godine za taj period koji je znači maj, jun, jul, ne vidim ja neku razliku u potrošnji kod sebe. Lično, možda, pa dobro, ja govorim da, lično. Znači, možda je neki problem gde voda odlazi, to stoji, ali nije, znači, kod mene u domaćinstvu, jer ja, eto i to sam, recimo, pogledala, znači, nije u tome problem. Dobro, gledajte, generalno, ovo što vam ja sad govorim, u suštini, vas baš briga za brojke, mi imamo problem, to što ja sad pričam, ja vam govorim šta je najverovatniji uzrok, ogromna potrošnja, ono što je duplirana u odnosu na nekakvu normalnu potrošnju. Svako od vas očekuje da ima dovoljno vode i njega ga ne interesuje ni brojke ni ništa ostalo. Ja sad samo mogu da vam kažem šta eventualno možemo da uradimo da za početak ublažimo možda situaciju, a šta je da konačno rešimo. Znači, jedino što nam je preostalo, ja i vas molim za saradnju, ako negde vidite da ima kvar da nam to prijavite da možemo da otklonimo. Možda je to negde uzrok, ne možemo sve da znamo i ne možemo sve da vidimo. To je molba prema vama. Molba prema onima koji možda dole troše, imaju dovoljno vode, imaju pritisak da makar za 5% smanji ako mogu ovoj potrošnji vode. Ne mora 5 sati da teče voda u dvorištu, dovoljno je možda sat vremena, pa će znači će nešto da imaju svi vode. Znači, to je bio nekakav naš apel za ove dole koji imaju dovoljno vode. 5%, znači neće ničega da se odrekne, to će vama ovde koji nemate vodu da znači mnogo. E sad, šta mi možemo eventualno da uradimo hitno, to ćemo vratiti od danas da krenemo, ako može citerne da priđe, da ulivamo, iz grada ćemo citernama da oteremo vodu, da taj rezervar ulivamo vodu i da pokušamo da umanjimo problem. To je gašenje požara, to je muka i za vas i za nas verovatno, ali ono što bi trebalo da bude trajno rešenje, a njega možemo tek do kraja godine da uradimo, to je, mi smo uradili ove godine cevovod ispod pruge i hoćemo da sprovedemo iz grada vodu do Ržane i Trnjane, znači da otkačimo praktično Trnjanu i Horsku Ržanu sa cevovoda i onda bi iz onog drugog rezervoara voda ostala za Krupac, praktično bi duplirali količinu za Krupac i Veliko selo. To je trajno rešenje gde bi trebalo da imate praktično duplo više vode nego što imate sada u ovom. I to bi bilo neko trajno rešenje. Žuki, a pre neku godinu bilo je, Krupac mora da ima vodu, tako je. Ržana i ostali po potrebi, prepodne i popodne. Sad je kontra. Gledaj, samo tehnički ja ti objasnim, to su dva nezavisna rezervara. Na jedan rezervar, dve pumpe radi, jedan rezervar je za Krupac i za Veliko selo. Druge dve pumpe i drugi rezervar je za sva ostala sela. Tako da praktično nisu povezani sistemi.